Svakodnevne aktivnosti koje imaju mališani u predškolskoj ustanovi Đulići dopunjuje saradnik za muzičko Bojan Ćirić. Dobar dan, narode! Kako ste mi danas? On je u vrtiću već 5 godina, a posebna naklonost koju deca imaju prema njemu rađa se spontano i prirodno, baš kao što je karakteristično za decu u ovom uzrastu, jer veselje koje njihov Boki širi pesmom ništa drugo ne može zameniti, a Boki će zaovek pamtiti prve dane koje je proveo sa svojim malim drugarima. Neverovatno, ali istinito, ja sam imao tremu. Prvi ulazak u grupu pamtit ću do kraja života, taj njihov doček kad smo se upoznali i tih prvih 5 minuta nikad neću da zaboravim, to mi je baš nekako lepo sam prihvaćen, deca su pristala i prihvatila mene kao vaspitača i sad sam eto postao Boki u vrtiću, svi me tako znaju. Kada su pesme u pitanju, svako dete ima svog favorita. Pa uglavnom sve pesme volim. Volim kad Boki dođe da pevamo u vrtiću naša mama. Pa lepo je, pevamo pesmice, idemo da učimo priredbu. Moje omiljene 2 pesme su Plakali smo, molili smo i U vrtiću našem malom. Period adaptacije u vrtiću može biti stresan za decu i roditelje i muzika u ovom slučaju može pomoći. Moje koleginice Anita, Sanela, Violeta i ja smo osmislili jedan način gde ceo dan bude sa muzičkim aktivnostima. Mi smo to spakovali u jedan lepi, fini projekat i nadam se početkom sledeće školske godine prezentovat ćemo na Balkanskom udruženju vaspitača. Sada su aktuelne pripreme za završne priredbe i pošto Boki i deca imaju puno posla, ostavili smo ih da nastave sa uvežbavanjem.